Neću da ti budem dečko, izvini. Car definitivno raskinuo sa Majom, neću više da budem sa tobom. Maja Marinković i Filip Car ušli su u raspravu, a on je rešio da definitivno stavi tačku na njihovu vezu. Volim te, draga si i simpatična, ja ti prelazim preko svega. Da mi nisi draga ne bih ti praštao šta ti praštam, pričao je on. Jutro si me grlio, što? Pitala je Maja. Jer sam spavao pored tebe, sad neću da se dovodim u situaciju da spavam pored tebe, nastavio je Filip. Saznaću sve, samo uradi nešto pogrešno, zapretila je Marinkovićeva. Ne zanima me, ti radiš toliko pogrešnih stvari. Meni ti ne trebaš takva, nisam te zamišljao takvu, rekao je car. Nisam ni ja zamišljala da ćeš bivšoj da šalješ palačinku, nastavila je ona. To znači da treba da me zlostavljaš. Ja neću više da budem sa tobom, govorio je car. Ali nećeš biti ni sa kim, dodala je ona. To je moja stvar, budeš li puno pametovala, u inat ću biti. Najbolji sam sam, a ja tebi želim nekoga, tebi je potrebno. Vidim šta ti radiš, rekao je on. Idem da odmorim mozak, a posle ćemo da porazgovaramo, dodala je Maja. Neću da ti budem dečko, izvini, odbrusio je on. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.